Juče je položen kamen temeljac za izgradnju nacionalnog boksarskog trening centra i multifunkcionalne dvorane. Za nas je ovaj infrastrukturni napredak veoma važan. Izgradnja trening hale i centra je nešto što će dodatno pomoći razvoju našeg boksa. Hvala svima što podržavate i pomožete naš boks, a ja sam uvek tu da pomognem koliko mogu, istakao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je ovim povodom juče ugostio prvog čoveka Svetske boksarske federacije, Umara Kremleva, legendarne šampione Roya Jonesa juniora, Aleksandra Povetkina i Denisa Lebedeva, kao i delegaciju Boksarskog saveza Srbije na čelu sa predsednikom saveza, gospodinom Nenadom Boročaninom, koji je moj gost. Dobar dan i dobrodošli na televiziju. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Napisali smo ovde, kao što vidite, a složit ćete se, istorijski dan za srpski boks, za sport, veliki, značajan i tekako važan projekat je u pitanju, nacionalni boksarski trening centar i multifunkcionalna dvorana koja će da se nalaze na Novom Beogradu, konkretno u doktora Ivana Ribara. Položen je juče kamen temeljac. Hajde da krenemo negde iz početka, kako je došlo do ove inicijative. Vratit ću se par godina unazad. Mi smo prvo krenuli da podižemo srpski boks, bio je u dubokom blatu pre 6 godina kada sam se sa predsednikom Aleksandrom Vučićem dogovorio da preuzmem rukovođenje Boksarskim savezom Srbije. Tada smo imali par desetina miliona dugova, blokirane račune, 7 godina unazad, nepostojanje takmičenja, sistema takmičenja. Nije postojala sala, boksarska sala u Srbiji, najobičnija, koja je imala neku novu opremu, kao li ovakav centar. Kada smo to krenuli da radimo, naravno dobili smo veliku podršku i njegovu i države Srbije, jer bez toga svakako ne bi mogli ni da postignemo rezultate. U međuvremenu smo organizovali svetsko prvenstvo, možda jedno od najboljih u istoriji svetskog boksa, ne možda, nego sigurno. Sigurno, da. To je zvaničan podatak. Već sledeće godine organizujemo evropsko prvenstvo u Beogradu. Imamo osvajače medalja na svim takmičenjima gde su naši bokseri učestvovali do sada u svim uzrastima i naravno, kao vrhunac svega toga, u razgovoru sa njim još na početku je i rekao da nama fali nacionalni trening centar. Zajedno smo radili na tome i posle rezultata na svetskom prvenstvu predsednik nam je omogućio da Bokserski savez dobije na korišćenje zemlju od 2 hektara. Tamo smo isprojektovali i uradili upravo ovaj projekat koji je juče počet da se gradi. Dobili smo u tom momentu jednu donaciju značajnu oko 1 milion dolara od Ruske federacije koju smo i uložili i dalje ulažemo u taj centar i naravno ostatak, značajan deo sredstava, mnogo, mnogo veći od tog iznosa, uložit će država Srbija i naravno ono što je predsednik rekao, tu sam da pomognem, ali nije to, tu sam da pomognem, njegova pomoć jeste najveća, jer ako njega nema i njegove pomoći, mi svakako ne bismo ni mogli to sve da razvijamo, ni da planiramo nešto ozbiljnije. Tako da, trening centar juče koji je... Evo, ja ću da vas prekinem na trenutak. Mi sada konkretno gledamo, tako je prijem od juče. Juče koji je bio u Palati Srbija ujutru. Pre, je li tako, polaganja kamena temeljca, gde je i predstavljen zapravo projekat koji i naši gledalci, inače dok vi pričate, su imali prilike da vide u vidu pokrivalica kako će da izgleda sam nacionalni boksarski trening centar i multifunkcionalna dvorana i da istaknemo zapravo značaj projekta i njegovu lepnost, ali ne samo i za one koje se bave boksom, već i da kažemo i za građane. Upravo smo to juče na prijemu kod predsednika u prisustvu i Umara Kremljeva, predsednika Svetske boksarske federacije, legendarnih svetskih šampiona Roy Jones juniora, Aleksandra Povetkina i Denisa Lebedeva i naših osvajača medalja u ovoj godini, naših reprezentativaca Memića, Babića, Pinje Aličića i naravno selektora, zatim Nikolića i selektora Piperskog, kao i svetske i evropske šampionke Sare Ćirković sa svojim trenerom Žralom. Svi smo zajedno bili na prezentaciji, zajedno prezentovali i naravno naš veliki prijatelj, prijatelj boksa, direktor TV Arena Nebojša Žugić. Mi smo pokazali u stvari multifunkcionalnost jednog centra koji neće biti na korišćenje koristan samo u stvari boksu i bokserima, već ceo taj grada na neki način taj centar će da reurbanizuje. Tu je bila jedna velika, ogromna deponija divlja, naravno, koju smo očistili u poslednjih koliko 15 dana, gde smo i položili kamen temeljac. Tu je u planu centar za treninge na 1700 kvadrata, trenažne površine plus bazen, sauna, kancelarije za savez i sve ostalo. Zatim smeštajni objekat gde bi bokseri praktično mogli da žive i gostujuće reprezentacije i naši domaći. I onaj objekat koji je jako važan jeste
event centar, kružna dvorana sa 900 sedišta na tribinama, sa jednom velikom binom, montažnom, demontažnim ringom, iz razloga što sigurno 70% događaja je namenjeno koncertima, predstavama i svemu ostalom, što bi stanovnici tog dela Beograda, a i šire, mogli da koriste. I jedan veliki park na ta 2 hektara sa trim stazom, košarkaškim terenom, teretanom na otvorenom, ring na otvorenom, mobilijari za starije ljude, dosta zelenila, praktično nešto što bi bio jedan veliki park koji bi mogli slobodno da koriste. I to mogu da koriste, ali tako radim, da. Veliki parking, prenoćište za sportiste, odnosno takmičare takođe. Nastavljamo za 2 minuta razgovor, zato što ćemo sada da uključimo kolegu koji je povodom Svečane akademije naših prvih 30, koje obeležava 3 decenije postojanja Centra za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Univerzitetskog kliničkog centra Srbije, Aleksandar Baošić, tamo. I da vidimo, Aleksandre, dobro jutro ili dobar dan iz studija, gde se nalaziš i šta se događa trenutno? Aleksandre, sad ćemo da vidimo, događaj je počeo u 12 sati, evo pre 20 minuta, koliko vidim, a možda i grešimo, ti ćeš me brzo ispraviti da li imaš nekoga od sagovornika, ali ako ne, uključit ćemo se potom ponovo i pričat ćemo svakako da nam kažeš gde se nalaziš, kojim povodom i kakva je situacija, ali dobro, mi nastavljamo naš razgovor. Bilo je kraće do 2 minuta, što sam vas prekinula. E sada, ja sam rekla, Roy Jones Jr., dakle, Aleksandar Povetkin, Denis Lebedev, boravili su u Beogradu upravo ovim povodom. Kako su bile njihove reakcije? Oni su zaista srećni što se takav jedan centar gradi. Biće sigurno jedan od najmodernijih, slobodno mogu reći, u svetu. Ovakvih centara možete da vidite možda jedan u Rusiji, čija je izgradnja u toku, i možda jedan u Americi, ako postoji takav. Ovakvih centara zaista nema. Ima velikih bokserskih sala, ima velikih, u tom smislu, nekih starih, još iz doba komunizma, naročito u sovjetskim zemljama, postoji dosta velikih sala za treninge, ali jedan kompleks, naročito nov, takav ne postoji i verujem da će biti to na ponos ne samo bokserima, već i opštim stanovnicima i gradu Beogradu. Ali ja bih da istaknem i značaj u tom nekom i turističkom smislu i da će to biti apsolutno mesto okupljanja upravo za takmičare, za boksere koji će da dolaze, koji će biti ponos i Novog Beograda, ali i celog Beograda, pa i Srbije. Nešto zaista što nikada nismo imali do sada. Svakako, to će da privuče reprezentacije iz celog sveta da dolaze, da se tu pripremaju, da plaćaju naravno svoje hotele i sve ono što, kao što ste rekli, turizam povlači sa sobom i sve što je korisno za našu zemlju. S druge strane, imat ćemo event centar sa velikim brojem, kao što sam rekao, koncerata i predstava i svega onog što u event centrima može da se organizuje. Znači, za kulturno zabavno, da. Ta sala kružna, nalik onoj koja postoji u Moskvi, zove se Krila Sovjeta, samo modernizowana, je rađena zajedno sa televizijom Arena u smislu TV produkcije, jer će to biti svojevrsni studio za snimanje svih tih događaja muzičko, zabavnih i sportskih, kako bi se postigla i održivost zbog daljeg održavanja i opstajanja tih objekata, jer nije dovoljno samo nešto napraviti, jer je važno da oni imaju svoju ekonomsku isplativost ili da imaju za onaj neprofitni deo da imaju minimalne troškove. Ja vam se izvinjavam, nastavljamo sad, definitivno imamo Aleksandra Baošića na vezi. Aleksandre, gde se nalaziš? I ja ti želim još jednom i dobro jutro i dobar dan. Dobro jutro i dobar dan i tebi, Ana, dobar dan i našim poštovanim gledalcima. Ja se nalazim u hotelu Metropol Palace u Bulevaru Kralja Aleksandra 69, gde se održava Svečana akademija naših prvih 30, što je zapravo obeležavanje 3 decenije od postojanja Centra za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Univerzitetskog kliničkog centra Srbije. Ono što mogu da ti kažem jeste da je manifestacija počela i da imamo kulturno-umetnički program Svečane akademije. Ja ću vam sada reći šta ćemo imati prilike sve da čujemo. Dakle, himnu Srbije Bože pravde izvešće Ivana Jordan, Pukni Zoro pesmu izvodit će Dušan Svilar, koreografiju pod nazivom Oda mladosti izvešće Baletska škola Lujo Davičo i Ovo je Srbija u izvođenju Angeline Kasijani uz pratnju baletskog para. To su sve informacije za sada.
Hvala, Aleksandre, dovoljno, apsolutno, da, čuli smo, dakle, gde se nalazi naš kolega Baošića, nastavljamo priču, dakle, pored svega ovoga, apsolutno će ovde bude motivacija i novim mladim sportistima, svim onima koji žele da se, jel tako, bave boksom, da shvate koliko se ulaže, koliko napretka ima i da će im sigurno vetar u leđa da se ovaj sport osnaži još više. Pa svakako, boks kao sport je mnogo značajan za svaku zemlju, on je na neki način u ozbiljnim zemljama, kao što je i naša, oličenje snage jednog naroda, njegove hrabrosti, njegove veštine i viteštva, ono, u svakom smislu te reči. Zato najpoznatiji i najveći svetski lideri, ne samo danas, već i u njenoj istoriji su ulagali u boks, voleli boks, bavili se boksom, trenirali ili pomagali. To može, imamo od Donalda Trumpa, Vladimira Putina, Makrona, Prinčeva, Velike Britanije. To je zanimljivo, Angela Merkel je stalno dolazila da gleda treninge ženske i muške reprezentacije u boksu. Nelson Mandela je trenirao boks, Jack London i mnogi drugi, a isto tako mi možemo da se pohvalimo da je naš predsjednik Vučić 10 godina bio predsjednik bokserskog kluba Pinki, potom Radnički, do 2012. godine i zato vrlo dobro zna šta znači boks, koliko je značajan i važan i zato nam svemu tome pomaže i razume potrebe boksera. Tako da što se toga tiče, mnogi novi klinci će imati gde da treniraju boks. Kao što smo pomogli i da decentralizujemo, da postoji mnogo renoviranih sala širom Srbije po klubovima. To je sport koji ne naplaćuje, klubovi ti ne naplaćuju članarinu, kao što će i ovde biti za sve one do 18 godina potpuno besplatno. Da svako dete ima prosto šansu, jednaku šansu u našoj zemlji da uspe i da trenira boks. A boks će ih svakako naučiti ne samo boksu i veštini sporta, već i nečemu drugom, da to je da im ojača karakter, da nauče da se bore u životu, da životu i problemima gledaju u oči, da kada padnu, ustanu i nastave da idu ka svojim ciljevima. Učimo ih patriotizmu od ulaska u salu, od srpske zastave i svega ostalog, da zaista imamo jake, prave, zdrave i hrabre Srbe u našoj zemlji koji će sutra voleti svoju zemlju i biti spremni da za nju žive i bore se. Bilo to da rade u nekim fabrikama, bilo da su na visokim pozicijama ili, ne daj Bože, nekih drugih vojnih ili sličnih zahteva, bokseri su uvijek tu za svoju zemlju. Divno, lepo ste to rekli. E sada, ono isto čime imamo da se ponosimo, a to je da se juče na sastanku sa predsednikom Srbije razgovaralo između ostalog i organizaciji Evropskog prvenstva koje će biti održano u Beogradu prvi put, je li tako, u istoriji istovremeno za muškarce i žene? Da, prvi put u istoriji za muškarce i žene. Napomenuo bih da pre 50 godina je održano poslednje evropsko prvenstvo u Beogradu, 1973. godine u hali Pionir. U istoj toj hali koju je država sada potpuno renovirala, održat će se ponovo evropsko prvenstvo, ali ovaj put i za muškarce i za žene i ovaj put ponovo, kao što je to bio za svetsko prvenstvo, u jednom novom, modernom formatu, gde će time Svetska federacija želi, a i mi zajedno sa njima, da pokažemo ostalim kontinentima kako treba da se organizuje jedno prvenstvo Evrope, odnosno kada govorimo kontinentalnim, postoje Azija, Afrika i ostala kontinentalna prvenstva, ali ćemo mi pokazati u stvari najmoderniju formu organizacije i ponovo će televizije iz cijelog sveta da kupe TV prava slika da ode u inostranstvo, a da mi, verujem, i imamo ovaj put i naše boksere u finalu, a zašto ne i šampione Evrope, jer smo na svetskom prvenstvu uspeli da osvojimo jednu bronzanu medalju, to posle 27 godina za našu zemlju. Tako da, verujem da ćemo na evropskom ponovo da pomeramo granice kako i doliko je našoj zemlji. A se zna već sad otprilike kada bi to moglo? Od 15. do 29. aprila. Znači nije čak nije prilike. Nema čekanja. Mi prilike ne samo da čekamo i da ih iskoristimo, već kako nas je boks naučio, sami sebi stvaramo prilike da što više uradimo za našu zemlju, bar kada je boks u pitanju. Sad kada ste spomenuli tu sliku koja odlazi, tu medijsku sliku u svet, da pomenemo i apropo jučerašnjeg događaja i sastanka da je otišla slika i da su i ruski mediji, da su svi mediji i u inostranstvu preneli ovu vest. Ne samo ruski, nego i zapadni mediji, jer je vrlo, ne možete naći i mali broj zemalja u svetu, ja i ne mogu sad da setim nijedne, može da se pohvali da istovremeno Rus i Amerikanac, dva svetska šampiona, u ovo vreme, jako specifično i teško vreme u celom svetu kada je geopolitičko stanje u pitanju, dođu
u jednu zemlju kod jednog predsjednika, kod našeg predsjednika Aleksandra Vučića. Time i pokazujemo u stvari veličinu naše Srbije. A i to je ono što, o čemu su svetski mediji juče i danas pisali, kako je Vučić spojio nemoguće da su Rus i Amerikanac došli kod njega i to sasvim normalno bilo. Za istim stolom. Da. I vidimo sad kada gledamo i ove snimke koliko je zapravo lepa i pozitivna atmosfera je, zapravo jeste inspirativna i takako i lep je i povod i značajan, i zato upravo je važno da vest o tome obiđe svet i svakako i mi da pričamo ovde kod nas u Srbiji. Pošto smo počeli razgovor sa tim kako jeste stanje zatekli, odnosno kako je izgledalo stanje i situacija i infrastrukture i mogućnosti kada pričamo o boksu do 2012. sredina 2012. godine, negde bi da završimo razgovor upravo sa tim kada napravimo sublimaciju, a ovo govorite kako, dovoljno, ali da napravimo paralelu, tako je, da napravimo paralelu gde je boks srpski danas. Kad je Savez u pitanju, rekao sam onda, ceo taj period, ne da nije bilo finansiranja, već su računi bili blokirani, ni država, ni grad Beograd, ni gradovi širom Srbije, lokalne samouprave, jednostavno su prestali da ulažu u taj sport, a i u mnoge druge sportove. Tih 2011. 12. godine, 10. ja sam još uvijek boksovao i tada sam se spremao da osvojim titulu prvaka Evrope. Nažalost, morao sam to da uradim tako što sam otišao u inostranstvo, pa se vratio sa titulom i završio sam karijeru. U tom periodu napomenut ću da nije se, ja kao prvak Evrope nisam mogao doći do tadašnjih gradonačelnika, ministara sporta i slično, da ne da dobijemo nešto, nego da razgovaramo s njima o podršci za bokserski sport. To je mene motivisalo, naravno, kasnije kad sam postao neko ko može da rukovodi bokserskim savezom i da stvara uslove zajedno. Izvinite, ali da vas prekinem na trenutak, koliko je to teško? Eto, kao neko ko je boksovao, ko se takmičio, iz vaše vizure doći na čelo svega toga i potpuno kroz drugu prizmu posmatrati stvari i boriti se. A cela moja karijera mi je pomogla da ja imam empatiju i osjećaj kako taj bokserski svet živi, šta mu treba. Da se razume kako funkcionira. Umišao sam malo po svetu gledajući koji su uslovi, koji prosto tamo negde postoje. Više to nije bila, ajde, to je negde u inostranstvu, to mi nikad ne možemo dostići. Sva je sreća posle 2012. kada je Aleksandar Vučić postao tada potpredsednik vlade, pa potom premijer i danas predsednik, da sa njim smo mogli odmah da razgovaramo, odmah da rešavamo i da mu kažemo da mi verujemo da Srbija može da bude u svetskom vrhu. Da Srbija može sve to da ima, to nije bilo potrebe objašnjavati. Čak i kad smo se dogovarali za svetsko prvenstvo, ja sam tad mislio, ajde da pravimo možda juniorsko omladinstvo, ko on kaže tad odmah svetsko, i ispostavilo se da nas je to lansiralo u svetskom boksu. Tako da razliku i paralelu kada povlačim, tada nije moglo da se sedne i da se razgovara s tim ljudima o sportu, a kamoli da se ulaže i da se pomogne našim sportistima. Ja govorim i o boksu, a i znajući i kolege iz drugih sportova, slična situacija je bila. Danas imamo, gradimo nacionalni trening centar, gradi se odbojkaški trening centar u Beogradu. Nedavno su otvorena tri nova stadiona, savremena, poslednje generacije, koji prosto, ko to ne shvata, to nije samo ulaganje u sport, to je ulaganje u zdravlje, ali isto tako i pokreće ekonomiju, zapošljava. Koliko ljudi je samo zaposleno u sportu kada pogledate svet? Znači, bez infrastrukture je nemoguće, bez bolnice je nemoguće da, džaba vam dobar doktor ako je loša bolnica, džaba vam škole ako su stare i urušene, televizija isto tako, kakvu god redakciju da imate, ako nemate ovaj studio, ništa vam ne znači. A danas je Srbija zaista moderna zemlja, imamo stadion, imamo bolnice, ja sad krenem da obilazim bokserske klubove po Srbiji, idem 90% autoputevima, stignemo brzo. Ali džabe i te iste škole, dodaću i bit ću slobodno da nam, da bez zdravih džaka, zdravi džaci se upravo dobijaju ako se infiltriraju u sport, a ovakvim ulaganjima će sve više njih da se okrene sport. Pa mnogo se ulaže u sport, nikad se ovoliko nije ulagalo u sport. Nikad država nije toliko davala u sport kao danas. Hvala Bogu, imamo i vrhunskog ministra sporta Zorana Gajića koji razume sport, Olimpijski komitet Boža Maljković, dakle, to su ljudi koji poznaju sport, dobili su poverenje predsjednika i države da rukovode sportom i mi svi zajedno smo srećni što je to tako i trudimo se da svojoj državi kroz rezultate vratimo sve to što država ulaže u sport i u sve nas, i mislim da je to pravi put. A svakako, ono što sam i rekao na početku, jaki, zdravi, pametni, karakterni ljudi
se stvaraju u sportu. Nije bitno da li će svi, ne mogu svi biti šampioni, ali svi koji prođu kroz sport i gde ih treneri ne uče samo sportu, već i pomažu i u vaspitanju. Gotovo ova današnja vremena kada imamo razne oblike i nasilja i devijantnih ponašanja dece i mladih, delikvenata i svega ostalog, tek sada znamo koliko nam znači taj sport. I takvu naciju kad stvorimo, ono što sam rekao, kada dođe neko na visoke funkcije, kada je neko u privredi, kada je neko u fabrici, to su ljudi koji su sposobni, koji mogu da rade, da izdrže radni dan i da se bore za neke ciljeve. Imaju neku motivaciju i znaju kako da sebe motivišu, ljude oko sebe, da pobeđuju jednostavno. Jer Srbija je pobednička zemlja i hvala Bogu da danas pobeđuje na svim poljima. Tako je. A i mi smo kao mediji srećni i ponosni što možemo da izveštavamo, pričamo i pratimo ovakvim temama i da ih bude što više. Hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vama. Ana Palić je održana po 24. put trka Deda Mrazeva. Poslednjih godina ugođaj nije potpun bez snežne idile, ali i pored toga zabava bila za sve. Obavezna ulaznica za trku je kapa Deda Mraza, a dužina ove rekreativne trke je 2 km. Bitno je biti kreativan da bi se rekreativno odradila trka. Najbolji kostim se nagrađuje, a svako dete dobije medalju za učešće. Energiju daju hleb namazan mašću i topao čaj. Pa došla sam samo čisto zbog ćerke. Malo je interesantno zbog Mikulaša. Očekivamo da bude malo mirnija situacija i radost oko nas. Uduševa sam. Trčim već 10 godina na trci Deda Mrazeva i uvek mi bude baš lepo i svi uvek dobijemo medalje i baš mi onako cijele godine ostane u sećanju. Nekoliko Deda Mrazeva je započelo ovu sada već tradicionalnu trku. Danas ih ima nekoliko stotina. Nema starosne granice. Dobrodošli su svi koje ispunjava božićni duh. Veoma je lepo gledati kako su svi sretni. To je više zabava, nije takmičarskog karaktera. Znači može bilo ko da pređe ovaj krug od 2 km, peške, trčeći sa bebi kolicama, ko kako hoće. Bilo je jedna beba valjda od mesec dana, a ono u lepšim godinama, žena rođena 1940. Naslov nosi Budi ti Deda Mraz. Ko hoće može da donese kutiju sa slatkišima, sa igračkama, ko što ima može da daruje decu koja su siromašnija. U cele manifestaciji učestvuje i Crveni krst Subotice koji organizuje akciju prikupljanja paketića za decu Budi i ti, Deda Mraz.